Jeste reagovali? Pa jeste, reagujemo i kao ovaj ženska parlamentarna mreža, mislim, ipak je na neki način poslanice su organizovane u ženskoj parlamentarnoj mreži, tako da mislim da reaguje se ako nam pošalju, zovu odbornice da imaju nekih problema, odemo na terene da ih podržimo, tako da mislim da ipak postoji. Ta solidarnost ne postoji dovoljna naravno ne i pristajem na to, biće problema oko sastavljanja tih lista na lokalu, ali mislim da je trebalo početi i ne treba žaliti što smo ovo počeli. Apsolutno, samo